time to do today. Poštovani gledalci, ovo je još jedno izdanje emisije Nivo 23, uživo iz televizije Studija B sa vrha Beograđanke. Čast i zadovoljstvo mi je da pozdravim i našu gošću danas u emisiji. To je Mina Radović, slikarka. Mina, hvala vam što ste ovde sa nama. Dobar dan, hvala vama. Čast i moja velika. Što ste našli malo vremena, kraje sezone, jel, za slikare polako se sele u toplije krajeve i na more. Tako je, spremamo se punom parom da krenemo. Vi imate mnogo posla ovih dana, možda od toga i da počnemo priču. Završavate svoj doktorski rad na Likovnoj akademiji, jel? Tako je, završavam. E sada, nakon toga treba preći na taj pisani deo, što je za svakog vizuelnog tipa veliki problem. Recite mi prvo, šta znači doktorski rad danas? U likovnom umetniku, slikaru, u nekim ranijim vremenima malo njih je doktoriralo. Da, pa ranije je likovnjak bio zanatlije, tako. Potom se to menjalo, kao što se i sve menja, i danas je svako drugi doktor, pa tako i ja verovatno ću biti, nadam se. Šalim se, šalu na stranu. Tu nemate onu dilemu, odlučujete se za ovu akademsku profesiju, bit ćete profesor ili... Ili samo slika? Pa znate kako, mene negde interesuje pedagoški rad i svakako mislim da u time što sam pisala doktorske studije ne mogu izgubiti, mogu dobiti definitivno. Da, naravno. Tako da ja kažem da je to jedan dobar korak da se negde likovnjak opismeni. Tako da, pošto pored tog nekog, kako da kažem, vizuelnog momenta, kao što sam rekla, imamo i literaturu i taj neki tekstualni deo, teoriju. Tako da iz tog razloga stvarno mislim svakako da time dobijam. Bez obzira da li sutra se budem zaista bavila pedagoškim radom što mi interesuje ili ne. E sad ovo što smo već počeli, da nam kažete malo više o svom radu, kako se zove, kako je koncipiran, šta je suština? Da, pa ja se bavim negde, kako da kažem, figuracijom, ali ne u realnom smislu figuracijom. I to je nešto čime se ja bavim na platnu i samoj slici, što sam odlučila da pretočim u drugi mediji. A to je video umetnost, fotografija, i iz tog razloga sam upisala digitalnu umetnost kao savremenu umetnost, gde se svakako držim negde svoje poetike, ali kao što sam rekla, gledam je, posmatram je u drugom mediju, što svakako doprinosi mom radu. Da. Kako se zove, ili ima stalni naslov ili još uvek je neki radni? Što se doktorskog tiče? Što se doktorskog tiče, to je radni naslov, još uvek. Zapravo, ja sam negde počela da se bavim tom problematikom kojom se bavim, a to je teror masovnih medija nad telom. I otprilike dekonstrukcijom tela i tačnije činjenje putem medija, činjenje identiteta krajnje nestabilnim i samim tim manipulisanjem telom, nečijim identitetom uopšte i stvaranje neidentiteta. I prvi naslov, naziv je bio Kruženje masti, prvog tog filma, iz kog proizilazi i ova moja ideja doktorskog rada samog, koja će biti postavljena kao videoinstalacija na 3 ili 4 ekrana, to ćemo još odlučiti. E sada, naziv samog rada je Greh neadekvatnog tela, a da li će se menjati ili ne, to je pitanje, o tome još ne razmišljam. To kada završim delo, kao i sama izložba i naziv same izložbe, uvek dođe na samom kraju. I to je onaj prvi trenutak kada pogledam svoje zaokruženo delo, da ja kažem zaokruženo, i onaj prvi moment, prva želja, kako bih nazvala, to je nekako najtačnije. Tako da čekam taj moment da se dogodi i sa ovim mojim videoradom, tačnije sa videoinstalacijom.
Jel možete još malo da nam govorite o toj odluci da napravite ovakav rad? Ja mogu da pretpostavim iz i ovog naslova i ovoga što ste nam govorili u čemu je stvar teror medija nad telom. Vi ste mlad umetnik i lično ste osetili taj pritisak. Da, upravo. Pa verovatno iz nekog svog ličnog iskustva, iz iskustva svoje generacije, svog okruženja. Verovatno odatle to dolazi i zapravo mi živimo u jednom vremenu, mi živimo zapravo u paradoksu između obilja i prikraćenosti. Aha. I ja mislim da je to glavni, kako da kažem, glavni taj trenutak, moment u kome nastaje anksioznost i nesigurnost prosto koja se odražava na naše telo, jer tako? Tako da negde kada kažem, kada govorimo o obilju, govorimo o onom što nam nudi konzumerističko društvo danas, gde sve moramo probati, u svemu uživati, pokušati da budemo večito mladi. Inače, ukoliko nismo večito mladi, to se graniči sa smrću, sa potpunim poništenjem i prosto ta histerija neka. A kada govorimo o prikraćenosti i paradoksu tom, to je da nikad ne možemo da dostignemo to neko zadovoljstvo, tu neku sreću i tu neku ispunjenost zapravo, i to je nešto na čemu parazitira industrija moći. Uspostavlja tu spiralu i zapravo to je izvor naše anksioznosti, a ujedno i negde izvor velike zarade, velikog novca, jer tako tržište. To što nam nudi, što je meni bilo interesantno, da li zbog kolorita, da li zbog moje priče u samim slikama, to meso i uopšte, i da li zato što sam bila inspirisana filmovima Vlatka Gilića, te prolazim, te nalazim neke svoje motive na kojima ću prikazati to svoje delo, a to su zapravo trenuci i situacije snimane u klanicama, operacionim salama. Znači, imam taj neki, kako da kažem, dokumentarni moment i s druge strane negde gluma i performans. Eto, to je sve, to ćete videti o tom potom kad budem napravila izložbu, eto da ne pričam više. Ja sam video već jedan raniji vaš rad, vi ste tu, koliko sam shvatio, angažovali jednu mladu glumicu da... Anu Marković, tako je. Da, u onom radu, a u ovom sada će li biti neko ponovo? U ovom radu ću biti ja. Vi ćete da... Da, negdje sam razmišljala, prvo sam se pitala da li to da radim, iz razloga što ja nisam glumica, nemam tu mimiku, nisam jednostavno... Nisam nikad prolazila kroz to i sama činjenica da u svom negde ateljeu stojim otvoreno pred svojim platnom, negde nisam spremna za javnost u tom nekom drugom svetlu. A s druge strane, shvatila sam da ću najtačnije da budem i da ispričam najtačnije ja svoju priču. Ko će drugi, ako ne ja lično. I iz tog razloga sam odlučila da sebe stavim u centar, u fokus te priče, tako da kao i mnogi video umetnici što rade. I zaista ja zadovoljna sam ovim što sam do sada uradila. Sad je sve stvar montaže, same instalacije, postavke u prostor, što je druga problematika i što zaista jeste problematika i jedan veliki deo, da kažem, ostalo je 70%, 30% je urađeno. Tako da sam ja u ovom filmu, a u onom jeste bila Ana Marković, koja je stvarno sjajno uradila stvari, ja mislim. Čak i ličite malo ovaj... Da, eto. Trenutka sam pomislio da je to, da ste vi. Da, ono što sam htjela da dobijem u tom radu, znači nisam želela sad da stavim u centar, u fokus priče neku anoreksičnu devojku, pritom ne ni neku koja ima, ne znam, nijakoj višak kilograma. Tako da, znači jednu, da nazovem sad kao sebe, normalnu devojku, koja bez potrebe trpi taj teror i bez potrebe teži za nečim, za nečim što ju nameću mediji i koji joj prave privid neke slobode, a zapravo i tekako uspostavljaju granice i trasu kojom će da korača. Da, čovjek je sad u mogućnosti kao nekakav slikar da prekraja i svoje telo po sopstvenoj
volji. Pa upravo koliko imamo i umetnika koji to rade i otprilike telo postaje negde hibrid, ali okej, okay, to je savremena kultura, ali negde ja gledam da se da sami donosimo kritički svoje odluke, jer pazite, danas mediji, to je veoma opasna stvar za devojčice od 18, 19, 20 godina i pre bilo, ali pošto se, znači, preko tela se stvaraju razna značenja, jer tako kroje se razna značenja, tako da negde telo je uvek, znači, neiscrpno i pre je bilo, i pre se isto modifikovalo, ali ne u toj meri i na taj način, jer ovo sad ja zovem terorom. Definitivno. Da. Hoćete li u tom prostoru, kada bude rad gotov na tri ekrana, imati snimke i vi uživo u prostoru, performans ili sam tako... Neće biti performans, biću ja svakako prisutna da kontrolišem situaciju, ali delo nastaje sada i ono će da bude tamo samo prikazano na video ekranima, tako da, na kojima ću biti, znači, i ja i još neki likovni momenti pored. Dobro, evo sad da... Govorimo malo o vašem slikarstvu, imamo i snimke radova naše gošće, pa ja molim režiju da napusti nešto, to je već na ekranima, ovo su crteži vaši, je li tako? Tako je, da. Rađeni ugljem ili... Sada, da, pastel i ugljen, suvi pastel. To je nešto što radim na papiru i obožavam da se igram s pastelima, i ovo su neki akrilni granulati, pesak, zato što mene jako interesuje inače i skulptura. I možda iz tog razloga sam odlučila da ubacim neki drugi materijal, kako da kažem. Tako da, eto... Jel dajete neke naslove radovima ili... Pa znate kako, tokom samog stvaralaštva ne razmišljam o tome, zato što stvarno ja negde radim čulno i jedino tako mogu i da pravim, ne volim zadatke, niti da razmišljam unapred, zato što god da smislim unapred, to ne ispadne tako, i onda sam shvatila da ne mučim sebe, nego da se jednostavno pustim i da što manje razmišljam. Tako da, kažem, s obzirom da radim čulno, gledam da dam sve nazive na samom kraju, po nastanku ili pred izložbu. Čak se dešava, ukoliko nemam u planu neku izložbu, da jednostavno ni ne dam naziv. Čovjek kad gleda vaše radove, u prvom trenutku pomisli da zna od prilike o čemu se radi i šta je na slici, što duže gleda, vidi je kao sasvim abstraktno. Pa to je super da svako negde gleda kroz svoju prizmu. Da, da. Tako da to je ono što negde, što jeste moj cilj. A s druge strane nekako, kako da kažem, ja mislim uvek kad napravim delo da je savršeno jasno, dok neko ne dođe u moj atelje i ne krene da komentariše rad, onda shvatim da zapravo ništa nije jasno. On potpuno drugačije vidi. Potpuno drugačije, a onda sam shvatila da to ne treba da predstavlja bilo kakav problem. I onda mi se non stop vraća rečenica pisca Miraša Martinovića, koji kaže kako bi bilo dobro kad bi neko uspeo da osvetli onaj trenutak između publike, onoga koga posmatra, i samog dela. I kad bi uspeo taj trenutak da materializuje. I stvarno to je nešto jako interesantno. To bih ja voljela da se desi na mojim radovima. I to je upravo on meni u jednom intervjuu mi je postavio pitanje kako bi to izgledalo. Zaista vrlo interesantno. I onda razmišljam koliko bi se novih radova stvorilo da uspemo da materializujemo njihovu emociju i načine na koji oni vide moju sliku. Da, to bi definitivno bilo interesantno i zaista na kraju krajeva ono što ja smatram jasnim, što je meni apsolutno jasno i blisko, treba da bude blisko i drugoj osobi na svoj jedinstven način. Svako na kraju krajeva percipira svet na svoj jedinstven način, tako treba i sliku. Pa da. Ovo, ako se vratimo samim onim počecima vašeg života kao slikara, kad ste prvi put videli u slikarstvu nešto posebno? Kako vas je zainteresovalo i uvuklo da bude profesija? Da, ja sam od uvek mislila da u slikarstvu
vidim nešto posebno kad posmatram, na primjer, kada gledam li prelistavam knjige Picassa, Otto Dixa i ostale. I do momenta dok se nisam pojavila u muzeju Albertina u Beču, gde sam videla slike Egona Šila, koje su potpuno drugačiji utisak na mene ostavili u odnosu na slike koje sam posmatrala u reprodukcijama i uopšte u knjigama. Da. Tako da sam u tom momentu se desilo nešto najtačnije. To je neki pomak, neki svet koji je nastao direktno u mom stomaku. Mislim, kapiram da u stomaku sve nastaje, pa i ta čista neka iskrena, najiskrenija emocija koju sam imala u tom momentu. I to je ono za čime sad i dan danas tragam i u filmu, i u pozorištu, i u literaturi. Sad je problem zato što kad naiđem na nešto drugo, na primjer na neku drugu vrstu emocije, ostavi me toliko ravnodušnom da prosto posle dva sata me sve prođe, no sve zaboravim. I počela sam da zaboravljam mnogi stvari, to je sad problem onoga kada ti se desi tako nešto veliko, što mi se desilo negde, ja mislim, koje neke 2011. godine, tako, 12. Eto da kažem, i to je trenutak kada kreću stvari da se u mojoj nekoj percepciji, u mom nekom viđenju, da se pomeraju nagore, naviše. Da. Izvanredan primjer je Egon Šile, čovjek koji je imao tužan ili nesrećan život. To se oseti kroz njegova platna. Da, ta čitava patnja, apsolutno. Oseti se i naravno isto također kad stanete ispred rada ovog Francisa Bacona. Aha. Također i Helmuta Newtona. Evo ga Bacon, jedan ovdje. Da. To prosto ne može ravnodušnim dosta. Nežnost, kočila, bespomoćnost. Tačno, ta osjetljivost. I to postoji, to je prisutno. I često se dešava da umetnici njega i oponašaju. Ja kažem, ja prva imam svoje uzore i smatram da ih treba imati, ali ne i oponašati nekoga, nego da slediš svoje impulse, a s druge strane da pratiš i da imaš svoje uzore koje te navode na pravi put, na najtačniji put. Ali kad pokušavate da nekoga oponašate, nije to, to ne može da se prenese ista energija i prosto mislim da se njemu niko nije približio na taj način, stvarno kogod je negde pokušao. I toliko je tačan i toliko vam tačno prenese tu emociju da stvarno onda shvatite zašto vredi naći se ispred nekog platna i posjetiti muzej uopšte. Da, to su neki, da kažemo, stari slikari živjeli malo davnije, a ipak veoma savremeni. Šile utiče na današnju scenu svojom. Što je, ja mislim, poenta negde i u literaturi. Da, pa gledamo, ovo je njegova slika, mislim, iznad. Ovo je sa Šeširom, a? Da, e pa tačno, kao da smo dogovorili. Egon Šile, evo ga i Bacon. I Bacon, da. To je to, mislim malo da treba da počnemo da pričamo o Marge Simpson. Da. Super, da. Tačno, mislim imam ja dosta uzora i stvarno to se menja s vremenom nekako i kako se menja i moj rad, negde i moji stavovi. Tako se menjaju i uzori. Da. To valjda je priroda. Kad ste spomenuli muzej u Beču, mi nemamo i u ovom času otvoren ni narodni, ni savremeni. Tako je. To što je jako tužno, da. Što je neverovatno, s obzirom na to da je Beograd stvarno metropola. I prosto je neverovatno da Beograd u New York Timesu bude proglašen za drugi grad u svetu po provodu i zabavi, a nema, znači, muzeje, mislim. Studenti su ranije išli kao obaveznu neku praksu imali u ovoj muzejima. Pa to je sjajno i to je jedino logično, mislim. Ja gledam, eto, kad sam bila u Tate-u, u Londonu ili u Parizu. Znači, kako bude svest kod mališana, kod dece, prvi, drugi razred osnovne škole, oni njih sve pokupe i oni onako slatki, mali, crni, žuti, beli, idu i trče i onda za svojom učiteljicom i onda svi sednu na pod. I onda ona njima priča kako je neki bitan lik tu jahao konja, kako oni se, Bog zna kako, oduševe, pa glume konja. Prosto im ulazi u krv.
I to je meni fascinantno bilo da gledam, čak ja mislim da sam u Titu više gledala njih nego same radove. I onda način na koji se lagano budi svest kod dece. To treba da postoji, a da ne pričamo o studentima. Mislim, sramota je danas da student koji nema priliku možda da izađe iz zemlje, da prosto da toliko bude osakaćen. I to se vidi na kraju krajeva na samom njegovom delu. I to je sramota, to je neka vrsta odgovornosti da to ima, znači od strane države, od strane... Jedna stvar je vidjeti reprodukciju, makoliko bila ona savršena, i druga, stati licem u lice pred neku Rembrandtovu sliku. Upravo. Pa to definitivno, to je ono o čemu sam pričala. Egon Schiele za mene, na primjer, nije ništa predstavljao do trenutka do kada nisam stala ispred njegovog platna ili od kokoške takođe platna. U tom momentu su se neke stvari menjale. I mislim, nažalost, eto, ja prva znam koliko studenti ne putuju, a treba da putuju. Takođe treba da upoznaju našu zemlju koja je predivna, o kojoj ništa ne znaju. Mislim, ne znam ni ja verovatno koliko bi trebalo da znam i tek se upoznajem, ne kažem. Ali treba jednostavno da bi izgradio neki kritički stav, što bi se svakako reflektovalo i na njegovo delo, treba da bude izložen nekoj, kako da kažem, komparaciji, da posmatra stvari i sa svetske scene i ovdje. Jeste obišli možda muzeje u Americi, američki slikari su u savremenom dobu dominirali, kako da kažemo, tom novom likovnom scenom. Iskreno, gledala sam više po Evropi. Ja sam imala, nažalost, priliku samo da odem jednom pre tipa, ne znam nija koliko godina, u Njujork. I tad, pravo, koliko sam imala godina, 16 godina sam imala, tako da negde nisam to posmatrala na način i umetnost uopšte, na način na koji verujem da bih sada posmatrala i na način na koji verujem da ću posmatrati za 10 godina, s obzirom da se to verovatno menja. Tako da videla sam američkih umetnika po Evropi i eto sad se sve okreći. Koji su vam omiljeni tu? Ili imate neke svoje? Pa dobro, Andy Warhol svakako, da. Onda, sad ne znam tačno ko je originalno poreklom iz Amerike, ne bih tu da pogrešim, ali Pollock, sad Rotko, ne znam da li iz Amerike, ne bih sad volila da, zato što ne znam tačno ko je baš poreklom iz Amerike, ali znam ko je nastupao na toj sceni. Prosto pratim i njih, ali na kraju krajeva to mi nije od nekog značaja koliko samo moj lični susret sa delom. Mislim i sad to što sam rekla, sve se okreće prema Kini i sad ko zna šta sve možemo tamo naći. To tek treba ispitati. Kažu i arapske zemlje kao centri velike finansijske moći prave muzeje najlepše na svetu. Pa gde su financije, tu su i dobra dela. Mislim, nažalost, tako je. Koliko god mi to ne želeli i ne bili zadovoljni tom činjenicom, tako je. Eto, mislim, na kraju krajeva i mi bi imali, ja kapiram, i te muzeje i sve da se odluči da se stavi neke financije u to. Mislim, verujem da mi imamo, koliko sam čula, po podrumima neverovatna dela. A za mladog slikara u Beogradu, kako izgleda situacija sa galerijama? Ima starih, kako da kažem, etabiliranih i klasičnih galerija. Neke propadaju, neke se drže, ali rađaju se i mnoge male, privatne. Sad, kako to vi vidite? Tako je, pa evo ja sam u jednoj privatnoj maloj galeriji. Međutim, ja sam baš zadovoljna, Canvas se zove, i ja sam u Kosovskoj ulici. I ja sam baš zadovoljna kako oni to vode. To je bračni par i žena Ruskinja koja svakako je povezana i sa tim tržištem. Tako da oni to fino vode, a što se tiče galerije, pa ja mislim da ima ih dosta i mislim da je to jedini način da mi vidimo neka dela, je tako? Tako da obiđem često galerije i hvala Bogu, pa evo živim u centru grada, blizu Knez Mihajlove, pa uvek mogu da prođem i da vidim šta se događa u ULUS-u, u Akademiji nauka. I eto, takođe tu su sjajne postavke i vredi videti. Znači, nije baš da nemamo, ali
ali možemo, to je bolje. Kako ti radiš? Ja sam vidio tvoje atelje koje ima divan pogled na reku ovde iz Brankove. Da, to sam se sad preselila. Ulice, da. Super, ono što je najvažnije za slikara, nije jednostavno, ja mislim, naći dobar atelje i mislim da ima dosta tih nekih napuštenih industrijskih prostora koji bi zaista, koji ničemu ne služe i mogli bi da posluže umetnicima i tekako i ne znam. Da, u drugim zemljama u Americi, kažu, ljudi jednostavno upadnu u takve prostore, kultivišu ih kasnije kad privuku publiku i grad se zainteresuje. Ma što je super stvar, ja kažem koliko godina kao ne mogu umetnici da uđu u neki prostor, što treba nešto da se napravi i naravno napravi se tek za 30 godina. Tako da, mislim, jeste greota i muče se zaista umetnici. Evo i ja prva sam tražila da pređem iz jednog ateljeja u drugi. I zaista je bio problem, kao prvo, smatraju da umetnici mogu da žive u neuslovima. Naravno, da to ne treba da budu bog zna kakvi uslovi, to je radan prostor, ali s druge strane da živite, ne znam, nija, da nemate... Umetnicima je najvažnije praktično da ima to dnevno svetlo jako, koje ja imam, hvala Bogu, eto. To zaista, znači da ima svetlo i da ima bar grejanje. Pošto sam gledala, verujte, umetnike, na primjer, po nekim ateljeima, naročito skulptore koji rade zimi, na primjer, klešu kamen i rade u neuslovima sa rukavicama, pa idi onda u park, napravi nešto, napravi performans uz to. Tako da, stvarno, eto, ja kažem, meni znači zato što imam, pored tog predivnog pogleda koji zaista odlično deluje na mene u trenucima pauze, ima mi to svetlo koje je jako važno. Je li vas formira, je li vas inspiriše atelje, pogled? Pa to mora da bude prostor u koji jedva čekate da se vratite. E sada, ja gledam da sve slike povučem u drugu prostoriju da ostane jedna čistina i da ja imam taj pogled i da imam čisto plateno, zato što mislim da je to jedina mogućnost da potpuno otvoreno nastupim i da se suočim otvoreno sa tim platnom. Ne volim, na primjer, mnogi umetnici vole da budu okruženi svojim radom, svojim delom koji ih dodatno inspiriše. A, na primjer, meni priguši energiju i onda osjećam potrebu da treba svega toga da se oslobodim, da bih krenula na nešto novo. I onda kad ja imam dnevnu svetlost, kad imam dobar pogled, zaista mislim da mi to pomaže i uvek na kraju krajeva volim da se vratim takvom prostoru, što me uvek vuče na nešto novo. Znači, oslobađanje od stare energije i idem ka novoj, pa onda kasnije posmatram svu tu, kako da kažem, prikupljenu, dokumentovanu seriju radova i onda pravim selekciju. Ali ta čistina je jako važna i prostor svaki umetnik svoj mora da voli, mora da ga smatra svojim, tako da ga savlada. Ja kažem, kad pređem, pošto sam se selila, izvinite što vas prekinem, pošto sam se selila iz atelje u atelje, shvatila sam da mi treba uvek par nedelja adaptacije. Ja kažem, čekajte, sad pustite, nemojte ni da mi dolazite ljudi. Ovo sad ja moram da osetim da je moje. Da je to moj prostor kojim ja vladam i koji vlada nadamnom. Da jednostavno da tu postavim svoju energiju. I sad pravi kompliment je bio kad mi dođu ljudi i kažu osjeća se tvoja energija. Ja kažem, e sad je vreme za rad da se počne. A koliko u tvojoj generaciji umetnika, slikara je važno? Čitali smo o tome, gledali u filmovima, malo romantično prikazano, koliko je važno, koliko formira slikara, inspiriše okupljanje kolega umetnika u ateljeima. Ateljeji su, da kažem, legendarno bili stecišta. Ne samo likovni, nego se tu nađu i muzičari i književnici. Tako je. I to, mislim da nije vreme kao što je bilo. Nisam bila u tom drugom vremenu, pa ne mogu, ali sam, ne mogu da sudim, ali s druge strane, negde provodim vreme sa ljudima koji su iz tog vremena. Tako da, otprilike, upijam njihovu energiju i pokušavam da ukapiram kako su stvari tada funkcionisale i nije isto i to nije samo u mom slučaju tako, nego znam, imam opet kolege, umetnike. Svi žive u nekoj brzini. Ja mislim da se samo ta komunikacija
pretočila u neku virtuelnu komunikaciju. Mi za izložbe saznajemo tim virtuelnim putem. Zatim, šta ko radi, prati se rad virtuelno, digitalnim tim putem, putem interneta. Nema onog trenutka razgovora u miru, svako negde žuri, može da ostane po pola sata, nema to ono večeri da ti... Pravi selfie pa pokazuje gde je. Upravo, i bitnije je taj selfie, taj moment šta se događa, šta se događa u tom trenutku pred publikom, nego zapravo kakva se energija uspostavlja. Tako da to stvarno velika je razlika, mislim, u odnosu na pre, i nema tih okupljanja kao što su bila, kao što su postojala. Mislim, ja kažem, nije to moja lična situacija, nego i situacija mojih kolega. Mi drugačije funkcionišemo, na veliku žalost. Da, ali se okupljaju slični na nekim Facebook zajedničkim stranicama, da kažem, ili informišu. Da, verovatno, međutim, to je toliko... Razmenjuju ideje, ne? Pa ima negde, ima takođe, ima Facebook stranicu Primenjena umetnost, umetnička društva imaju, ali ja kažem, ne znam, to je za mene drugačije, posebno zato što negde postoji paradoks, tebe uče mediji, jednostavno da se tačnije u tom momentu u samom kompjuteru, znači internet ti nameće to da se sve brže i brže odvijaju situacije, tako da ti samo gledaš fotografije i slike. I to je obilje fotografija, slika trenutnih situacija, gde sad imamo Instagrame, Snapchatove, to su znači momenti koji su uhvaćeni, koji brzo prolaze, brzo se zaboravljaju, nisu dokumentovani, brišu se s interneta. I prosto, vi kada, tu isto takođe postoji jedan paradoks, vi kada upalite Facebook i, na primjer, evo prva ja i odem na tu stranicu, ja vidim fotografiju, ali nemam strpljenja da pročitam duži tekst od dve rečenice. Ja to pokušavam da objasnim ljudima, na primjer, koji su takođe na tim javnim mrežama, jer žele da budu u toku, da ih prate i savremeni i ove novije generacije. I prosto oni pokušavaju nešto da kažu, da napišu, da rečenica ima smisao. A onda ja sednem pored kao neko ko je predstavnik nove generacije i kažem, zbrzaj to, to ti niko ne gleda. Tako da tu postoji stvarno i neki ogroman, kako da kažem, raskol i ubrzanje u kome mi živimo, zaista, eto, i to je dokaz zašto mi ne možemo da se skupimo, nađemo, uživamo u dokolici, u miru, u smislenim rečenicama, nema to. A da li je ta nova tehnologija kompjuterska i to novo virtualno doba, da kažem, ušlo i u vaše slikarstvo? Da li vam nešto toga pomaže? Imate li neka... pomagala sredstva koja direktno uzimate kompjuteru? Pa eto, samim tim što završavam digitalnu umetnost, moram da budem u toku. Međutim, ja kažem, Bože, zašto se ja uvek osjećam toliko inferiorno u odnosu na ovu tehnologiju, zato što ona konstantno toliko napreduje da prosto čovek ne može da postigne. I ja kažem, par puta sam pomislila, da ja lepo ovo zaobiđem, da se ja vratim na svoje slikarstvo. Tako da sam ponekad išla linijom manjeg otpora, jer jednostavno odgovorni ste pred onim što radite, ali ono što je najvažnije jeste da vladate alatom. A vi ne možete kad konstantno, koliko izađe programa na svakodnevnom nivou novih. Tako da prosto ne možete da idete u korak, i ja kažem, to konstantno nekako bar mene nekako stavlja u neku inferiornu poziciju. Ali, s druge strane, iz tog razloga sam ja upisala doktorske studije, da jednostavno idem u korak sa savremenom umetnosti, da posmatram na taj način, da umetnost posmatram i kroz tu prizmu, i mislim da je to važno da koliko toliko umetnik bude upoznat, zašto to jeste novi jezik suštinski. A jeste li slikali sa onom kompjuterskom olovkom ili može njom da se prave crteži po iPadu? Da, slikala sam i slikala sam i brzo sam to sklonila u stranu i uzela svoju široku četku, platno. I mislim, što se tiče nekog strpljenja, to mi nije baš jača strana. Tako da negde shvatila sam da mnoge stvari idu dosta sporije u samom kompjuteru nego sa četkom. A s druge strane, moja želja je da se
pored toga što pratim savremenu umetnost, približim toj skulpturi i tom nečemu što ne smatram artificijalnim. To nešto što je, kako da kažem, osnova. Da se vratim tim materijalima i kamenu i pesku i slici i pesku na slici, što govore negde i donekle, ja mislim, i moji radovi. Mislim da samim tim, odatle takođe proizilazi moja netrpeljivost prema olovci i digitalno. Aha, dobro. A recite mi, vi imate sreću da leto provodite u jednom od centara turističkih Jadrana u Herceg Novom. Kako izgleda Herceg Novi leti za jednog slikara? Na trgovima i dalje ima ovih veštih upravljanju portreta brzih za turiste, ima ih, da, što vi verovatno prezirete ili šta ja znam, ne znam kakav. Pa i ne prezirem, svako ko nađe neki svoj svet i uspe da uplovi u to, apsolutno ne. Mislim, na kraju krajeva to je i najvažnije u suštini. Ni mi sami ne znamo šta ta ista osoba radi u svoje četiri kvadrata, iako je to neki način da i zaradi neku lovu, da preživi ili da uloži u svoj materijal, što da ne, na kraju krajeva to je rad. I ja kažem, sve je to rad i sve, pa čak i ono što ja radim sa majstorima, sa ramđijama, prenosim po ceo dan, fizikališem. I onda sam bila nervozna koliko meni ostaje prostora za sam rad i onda shvatiš, pa i to je deo, i to je sastavni deo. Tako da i ovo sve dok je on u kontaktu sa olovkom, četkicom, to je sastavni deo i što da ne, nemam ništa apsolutno protiv njih. A neka veća umetnost ili pravo slikarstvo u galerijama, na otvorenim prostorima? Svaki turistički centar veliki, ja mislim da se trudi da ima tog likovnog letnjeg života. Eto, ja mogu da se sad pohvalim da je mojom izložbom otvorena prva multimedijalna galerija u Herceg Novom. I zapravo mojim slike su bile u pitanju, ništa digitalno, slike, ali zaista je sjajno bilo to i videti toliko sveta koje je željno umetnosti. I Herceg Novi to ima, ima i da ponudi. Eto, ja sam imala izložbu i u Kotoru i Kotorima, takođe Budva, modernu galeriju. Nažalost, to nije u onoj meri popularno, na primjer u Budvi. Ipak postoji to kao neka oaza, ali među onom gungulom, onim haosem, ali s druge strane ne znaju ljudi, nisu toliko upućeni, ali mislim da, eto, kad govorim o Herceg Novom kao svom nekom gradu, to jeste grad kulture, stvarno jeste. Tu ima dosta zbivanja, te jazz festival, te guitar art fest, filmski festival, potom Dani Mimoze, eto galerija ta nova otvorena, onda galerija Josip Bepo Benković. Zaista ima i ljudi prate i vidi se koliko su željni toga, trg od knjige. Da, jel ovaj leto za slikara možda bude doba kada on stvara, možda ne pravi slike odmah, ali je inspirativno. Pa svakako da inspiriše. Mene lično, možda zato što sam ja poreklom iz Herceg Novog, ali i mene Herceg Novi inspiriše i mogu da kažem da taj grad, s obzirom na broj stanovnika i na to koliko je sam grad, negde me zaista inspiriše i to jeste, kao što sam rekla, centar kulture i možeš da pratiš zaista kulturne događaje koji svakako utiču na tvoje samostvaralaštvo. Je li savremeni mladi slikar kao vi povezan sa savremenom literaturom? Znači li vam ona jeste. Ako možemo da čujemo i šta čitate i zašto i kako. Da, jeste. Kada govorim o literaturi, sad i ja kad čitam, ja negde, mislim, ne toliko volim, pratim, čitam naravno i Bukovskog i neke savremenije pisce, ali, na primjer, uvek me, da li zato što ja imam staru biblioteku, bakinu, uvek me vuče ka knjigama Dostojevskog,
Freuda, Froma, potom, pošto baka je imala te kolekcije Vandrića. I ono što ja volim jeste da se negde vratim knjigama nakon 5 godina zato što ih potpuno drugačije vidim. A sad što se tiče samih knjiga i savremene literature, iskreno moram da kažem da nisam jedno pola godine čitala nešto što nije u ovoj mojoj, da kažem, problematici. Aha, da. Kada govorim o doktorskim studijama, gde čitam Froma, istoriju seksualnosti, potom čitam mnoge, eto, da kažem, sociologe kulture, filozofe, eto, i bavim se ovom mojom problematikom, tako da sam stručno vezana za literaturu, eto. Mm-hmm. Ali kažem, kad sam u Crnoj Gori, obično izvadim nešto, izvučem iz bakine biblioteke, što je svakako, da kažemo, old school. Tako da. Dobro. A film, šta vam znači? Ili skidate filmove, gledate serije? Mislim, skidate sa interneta, mislim. Filmove, pa skidam s interneta, aha, da. Ponekad odem u bioskop, ali idem samo kada je, da kažemo, proverena priča. Aha, aha. Pošto sam shvatila, više nemam vremena da gledam baš sve što je na repertoaru. Niti vremena, niti nemam volje. I to je ono o čemu smo pričali. Ako te nešto ne promeni iznutra, onda zaista nemam ni neku želju da odem. Jedino kao po preporuci. A filmove volim da gledam, dokumentarne filmove. Iz tog razloga sam ispomenula Vlatka Gilića. Volim da gledam dokumentarne filmove i takođe, eto, francuske filmove volim da gledam. Mm-hmm. Sad pokušavam da se setim, pošto meni prosto ono ne mogu... Jel vam neka serija ovaj bila? Serije su sad popularne. Serije su sad popularne, ali sad ne pratim iskreno serije. Ne pratim iskreno serije, s obzirom na to da sam pre ne znam nijakoliko godina gledala onaj Prison Break. I onda sam shvatila da ja koliko dana ja ne izlazim iz kuće. Prosto i onda sam takođe ukapirala da u trenutku kad ja počnem da gledam nešto, ja ne mogu da stanem. Ja sam čovek krajnosti. Aha, tako da, celu. Da, tako da to neko vreme ja onda razmišljam, za ovo vreme bih mogla da slikam i onda me grize neka savest i uvek imam osjećanje griže savesti kada se ne posvetim, ono, kad se ne vratim svojoj suštini. Tako da iz tog razloga verovatno negde i pokušam da skrenim. Jeste gledali novi Twin Peaks? Nisam. To je jako zanimljivo. Ali ću zapisati. Da, jedna serija koja u suštini umetnička ili visoko umetnička sa čudnim režijskim postupcima, kadrovima, a tako popularna. Da stotine hiljada ljudi gledaju. To je neverovatno. Vi niste gledali stari Twin Peaks, jer tu ste između generacija koja nije mogla da stigne. Da, ali to ću definitivno pogledati. Posebno je to ako mi vi preporučujete, svakako da hoću, sigurno. Dobro. Evo, tu smo na samom kraju našeg razgovora. Ili imate još neke planove, doktorirate, odlazite na... Doktoriram, crtam, eto, trebalo bi se pozabaviti i organizaciji izložbi od septembra. Tako da, to je u mom planu, ali kad me pitate ono za neki konkretan plan, pa i nemam sem da slikam. Ovo sve ostalo može da izmakne kontroli, ali ne dozvoljavam bar to crtanje, slikanje da mi izmakne kontroli, tačnije da zapostavim. Svakoga dana nešto crtate, radi, da? Da, svakoga dana... Izuzev kada imam neke obaveze tipa organizacije, sastaviti stvarno ekipu i kada radite neki projekat, kada slikar izađe iz svog kruga gde je naučio sam sa sobom da se snalazi putem štapa i kanapa i treba da sastavi ekipu, verujte mi, njemu većeg problema nema, ja mislim. To je neko moje lično iskustvo. Tako da ono što planiram definitivno jeste da se osamim i da radim, a šta smo ono beše rekli, sam istada mozak, da, i onda da se, a u trenucima kada ne radim, to je organizovanje, izvinjavam se, to je organizovanje ekipe, kada ne mogu da dođem u svoj studij i da kažem, e sad imaš pola sata, 45 minuta planski da radiš, ne, to ne mogu, tako da, tim danima kad treba da organizuje se izložba ili bilo šta, bilo koja je postavka, tada ne mogu da stignem da radim. Ali hoću, ono što sam rekla na početku,
to je sve sastavni deo i to je rad. Yes. Tako to gledam, da se ne bih nervirala. Hvala mnogo, Mina. Hvala vama. Eto, hvala pa vidimo vama. Se kad bude otvaranje izložbe vaše sledeće u Beogradu ili tako. Nadam se. Neka prilika. Poštovani gledalci, Mina Radović je bila naša gošća, slikarka. Emisija Nivo 23 na televiziji Studija B ponovo sledećeg ponedeljka. Uđenja.